Опа! Može. Че? Води ти да ја чува ганим. Opa, Isus ti mater. Ovo je bilo atraktivno. Opa. Sad tu skreni. Možeš ga na silu ili ćeš imbus. Ja primit ću ti ga, aj sjedna bajke, zravni si ga ravno. Ili je? Krempao sam gumu, skrolesio. Ja sam isto na onom prvom, na onom gore, na vrhu, ja isto. Iako ima double down iza i dosta solidno napumpanje, za malo sam izvuk. Kakav je ovaj skok prvi? Da, idem, idem. Kakav je, šta? A? Ne baca, niš čudno, a? Nije, baca, niš čudno. Sam treba pedal dosta komani, jel ga vučeš, čupaš? Ma ne, baš ne, onak lijepo ga skoči. Ide to. Aj, probat ću ga sad, valjda. Aj. Nisam ga još nikad. Ja ga isto nisam nikada, ali mi se čini još od svih tu jumpova, mi se on čini najidealno. Pa da, jedno što je dugačak jako. Jako je dugačak. Idemo. Ajde. Jebo. Pazi! Pazi! Evo ga, skoči! Jesam. Bravo! Ti si odletio još po meni metar i pol dolje. Jesam. Jesam, jesam, ali nije me zakucalo niš. Fino, fino, sve. Bravo. Bravo. Je, je. U, da. Aj, baš mi drago da jebo to pa dvoj sa danas gap, znači ovo je ono... Ludi dan. Ajmo. Voliš, voliš. Vozite.
Wow, kako drifta sve, ej.